Nisu uspjeli fudbaleri Vojvodine da odole favorizovanom Partizanu na gostovanju u Beogradu. Pružili su dobar otpor, ali to nije bilo dovoljno za nove bodove. Poraženi su sa 2-0. Već u četvrtu minutu Đerlek se našao u dobroj poziciji da zatrese mrežu. A šansu je u 19. minutu imao i Španac Valiente. 10 minuta kasnije Partizan je stigao do prvog gola. Marka Jankovića je u prodoru zaustavio Nemanja Milojević. Došlo je do kontakta, za sudiju Grujića nije bilo dileme, pokazao je na belu tačku. Ricardo Gomes je izveo penal, ali je Rockov odbranio. Ipak na odbijenu loptu napadač Partizana je odlično reagovao i prosledio je u mrežu. U samom finišu prvog poluvremena viđena je još jedna sporna situacija. Duel Markovića i Milojevića u 16. Partizana sudija Grujić nije okarakterisao za najstrožu kaznu. Sudija je tako presudio, pogledat ćemo snimak, možda ćemo detaljnije malo vidjeti, ali kažem, to su odluke sudije koje nemamo pravo da komentarišemo. Ne to tako video, kažem, pogledat ćemo još jednom snimak pa da vidimo da su vidimo da li je moglo biti drugačije ili ne. U nastavku bolje izdanje gostiju. Vojvodina je u roku od samo minut imala dve velike prilike. Prvo je Lazar Arsić sjajno izveo slobodan udarac, lopta je pogodila prečku, a potom je nezadugo u prilici bio i Nikola Seničanin. Pokušavao je Partizan da dođe do drugog gola, ali u tome nije uspeo sve do samog finiša utakmice. Tek što je u 88. minutu zamenio Gomeša, Rumun Gabriele Nake je bukvalno u prvom kontaktu sa loptom odlično reagovao na centra šut Gorana Zakarića i matirao Rockova za konačnih Partizan Vojvodina 2-0. Tako su crno-beli stigli do novih bodova, a Vojvodina je do kraja imala priliku samo da ublaži poraz. Ali je Damjan Gojkov bio neprecizan. Važna pobjeda u svakom slučaju za nas, protiv čvrste Vojvodine, dobre Vojvodine. Opet smo poslije tog prvog datog gola ušli u bespotrebnu nervozu koja je trajala maltene do tog drugog gola. Posebno drugo poluvrijeme igrala dosta dobro, pogodili smo prečku, imali još 200% situacije za gol, nismo dali golove, Partizan je to znao da kazni drugim golom. Kažem, dosta dobri stvari u drugom poluvremenu su napravili, šteta, kažem, što smo dobili taj drugi gol. Ovim porazom Novosađani su prekinuli niz od tri uzastopne pobjede i prvi deo Superlige završili su na 8. mjestu sa 21 bodom. Crno-beli su triumfom posle tri uzastopna remija stigli do 30. boda i sada se nalaze na trećoj poziciji. U sljedećem kolu Vojvodina gostuje u Lučanima kod ekipe Mladosti.